E pa slobodno to veče čestitamo ti veliki povod za slavlje, jel da? 9 novih pesama, novi album. Tako je, konačno jedva smo dočekali. Onaj protekli je bio baš izašao u jeku korone, tako da od korone nisam ništa izbacivao. Jedno sam dočekao da ovo izađe, iskreno mnogo sam tu doložio, ovo, mnogo ljubavi. Svi smo se posvetili da to sve bude baš onako kako treba i ja mislim da smo u tome uspeli, vidim da su reakcije ljudi, s obzirom da su pesme izašle pre koliko, sat i po dva, da su predivne reakcije i da čak i više nego što smo očekivali. Kada smo tada bili na promociji, to je bio tvoj prvi album i tada si rekao da ne znaš šta da očekuješ od njega zapravo i smo toliki uspeh je ostvario. E sada iz ove perspektive, je li onda sada bilo teže? Jeste, sada je bilo dosta teže, zato što ako već želiš da napreduješ, svaki naredni album treba da bude bolji od prethodnog i da nekako ideš uzbrdo da napreduješ, tako da to je takmičenje sa samim sobom, treba prevazići samog sebe i kažem ti, to su možda i neke najteže prepreke, lakše je možda pobediti nekog drugog, a kad pobiješ samog sebe, onda znaš da si uspio. Šta je ono što ti traži? Pitanje pesma, nekako će se naći na tom albumu. Da li da to negde liči na tvoj stil, da li ti je to najvažnije, da ostaneš dosledan sebi, ili možda neke stvari? Nisam sad nešto preterano gledao to da bude samo stilski, prilagodljivo meni, nego jednostavno pesma treba da me dodirne tekstom, da me dodirne melodijom, da nešto izazove u meni. Postoje mnogo pesama koje mi je nuđeno, koje su možda kasnije bile neki hitovi, ali jednostavno ja nisam se njima pronalazio i nisam to osjećao. Jednostavno ja pesmu snimim čak i ako mi neko kaže da možda ne bi trebao da snim, ali ako ja osjetim da bih to trebao snimiti, ako ona meni odgovara i ako se ja u njoj pronađem, ja ću je sigurno snimiti. A sa ovog albuma koja te pesma najviše? Sve su stvarno super, ali Vreme besramnih, to je nekako pesma u kojoj sam se dosta pronašao. Zbog čega baš taj naziv? Da li je možda se inspirisao ljudima iz javnog života ili ljudima oko tebe? Ko je besraman? Kompletno društvo. Živimo u besramnom svetu. Totalno besramnom svetu živimo gde danas je sve normalno, sve je potpuno, kako da kažem, sve čega smo se nekad stidali, danas je normalno, a sve možda što je nekad bilo za ponos, danas je, ljudi to življavaju kao nešto sramotno ili negativno, tako da ta pesma sama po sebi nema konkretnu poruku, nije posvećena nikome, jednostavno posvećena je današnjem svijetu, današnjem društvu. Pa nema, nisam posvetio ni jednu pesmu, da kažeš, ja kad budem posvećio njoj pesmu, ja ću je napisati. Da li si se možda nekada pokajao zbog nečega što si rekao javno, neku kritiku da si uputio nekome, kolegi ili da li si pokajao? Ja se stalno ne za nešto kajem, mislim da ti kažem. Život je takav da svi grešimo i svi se kajemo. Iza svojih nekih stavova čvrsto stojim stvarno, ali ponekad se ujedan za jezik možda jednostavno nekad nešto treba sačuvati za sebe. Ja sam više ono što na umu, to na drumu. Nisam, da kažeš, neka ulizica ili da govorim ono što ljudi vole da čuju, nego stvarno želim da volim da kažem sve ono kako jeste i kako mislim. Ali na kraju se ispostavi da rekao, ne rekao, ne možeš ti sad nešto tu promeniti. Izašla je još uvijek. Da li ti postavili podrške? Iskreno ti kažem, skoro su izašle. Sad vidim da mi je telefon vibrira, stalno nisam uopšte obratio pažnju da li je iko čestitao, ali nekoliko njih mi je čestitalo, eto, čak i unapred. I čim su izašle pesme, tako da stvarno sa svim kolegama, sve strade sam u super odnosima, ne postoji niko s kim, da kažeš, sam u nekim ratnim nogama. Mislim da samim tim, zato što ja svakom njih želim sve što želim i sebi, da verovatno se to tako i vrati. Slobo, kako si došao na odluku da je svoj privatni život
predstaviš javnosti. Znamo da ga vešto kriješ i nekako si i dete za tebe da se bluruje i sve ostalo, a sad si eto to predstavio kroz te 4 epizode. Pa dobro, i tu nismo odavali ništa što bi bilo previše pretrano. Mi smo u suštini samo hteli malo da predstavimo ljudima kako se mi pripremamo za taj show, kako... možda nešto što bi volili da vide, ali da to ne bude preterano, da to ne bude ništa, onako, kažem ti, da pređe neku granicu pristojnosti. Mislim da smo to super radili i reakcije na to su predivne, stvarno, to su neke sasvim normalne stvari, nismo ništa, ponašali smo se bukvalno ovako kako se ponašamo svakodnevno, tako da, mislim da je to prelepo ispalo, nismo sad pripeterili, to su, 10-15 minuta, mislite, čisto da malo popunimo taj program, da emisija malo traje duže i da bude nešto možda čak i zanimljivije. Što bi ljudi volili da vidi. U prvoj epizodi se posjetio tvoj rodin. Kako su sada reakcije? Je se promenilo nešto nekada i sada? Pa znaš šta, ja sam otišao skoro, evo sad će 10 godina kako sam otišao iz Zrenjina. Sad ja kad prođem kroz grad, onako već su tu neke mlađe generacije stasale, dosta ljudi koje više ni ne prepoznajem, ali opet kad prođem svojim krajem, uvek vidim iste face, sve su to ljudi koje znam, bukvalno od malena, tako da, kažem ti, promijenilo se dosta lica, promijenilo se dosta nekih stvari u gradu, ali emocija koja me veže za taj grad je potpuno ista. To grad gde sam se rodio, gde me vežu najlepše uspomene u životu i uvek ću se rado vraćati tamo i to je moj rodni grad. Slobo, ti si spustio loptu kada je bio konflikt s narodom, da bi si sve pozvao. Ali ti je pozvao na promociju, ali si pozvao? Pa nisam je pozvao, mislim da ne bi bilo smisla, stvarno, to bi bilo previše, ali zaista nemam loše mišljenje njoj i ko zna zašto to sve tako ispalo i ko zna zašto je, kakav je imala, ne da kažem plan, nego što je razlog neki zbog čega je to rekla, možda je to bilo trčanje pred rudu, možda i nije, ali šta god je, ja sa nekim sa kim sam bio u odličnim odnosima, ne mogu da kažem ništa loše. Sada bi je trebalo, ja. Pa, ne, da kažem, zavisi situacija. A kako komentariš što ona rekla, da ti ne moraš da gađeš po ljudima i sve ostalo? Pa, takve stvari ne treba dokazivati ljudima. Takve stvari se dokazuju samom sebi. Takve stvari baš taj Bog vidi, tako da nema potrebe pričati o tome ko treba da zna ono. Ja sam zbog situacije sa Davom promenio naziv albuma. Pa, ajde da kažeš, i to je možda bila jedna od tih jedna od tih razloga, ali ja sam od starta htio sa album da nevim Bespravni stvarno i onda smo baš smo vagali i na kraju nekoliko njih više je bilo za Infarkt duše, ja sam i dalje ostao po tome da treba bude Bespravni. I onda, radi malo pozitivnije energije i svega toga ostalog, ja sam odlučio da ipak album nosi naziv kako sam ja hteo, jer sam tako osjećao od početka i mislim da tako bolje. Dara je rekla da ti je Lacela našla i u nekim teškim momentima u životu. Da li se ti nađeš u nekim teškim momentima u životu i kada si razočaran u nekoga, na primjer? Ljudi smo, grešimo i ja kada bi bilo kome zatreba pomoć da znam da mogu da pomognem, ja bih bio tu. Šta znam? To je onako, razvuklo se dosta, smo dugo radili sad. Nismo to nešto sad pretjerano stavili na papir, gledali smo samo da sve ispadne što lepše i da sve ispadne baš kako treba. Kada se podvuče ta neka crta, pa ne znam. Verovatno je to, da kažeš, možda neki pozitivan plus ili neka nula, ali ja stvarno ne bih žalio ni poslednji dinar dan, zato što ljudi vole to što radim, ljudi stalno dolaze na moje nastupe i kada ja njima dam što vole i što će voleti novo od mene, oni će to meni da uzvrate i sve to tako ide u krug. Koji upućuje odgovor? Slobo zbog tega? Dobre. Da bi se našla neka zanimljiva pesma da odgovara meni i njoj, zašto ne, ja nikad nisam u toj devici na bukvalno ništa vaše rekla, stvarno
čak suprotno, mislim da je pretalentovana i da je vrhunski vokal i da je zanimljiva, omladina je baš voli i kažem ti, samo u tom trenutku možda mi je taj Melos Brespicin koji je ona predstavila na Beoviziji možda mi je bio malo bliži, ali zaista te dvari nikad nisam lošo rečio. Zbog čega su izašli naslovi u medijima, navodi u medijima da se upao u jednu osnovnu školu? Ha, ja nisam upao nigdje, ja sam ušao, šetao, javio se svima tamo. Ja sam u toj školi bio bezbroj puta, ne tada, nisam nigdje upao i sve je predstavljeno bukvalno. 99% stvari iz tih tekstova nije istina. Istina, sam ja došao u tu školu, jednostavno, i da sam ispratio razgovor za dečaka i to je sve. Znači, bukvalno ništa, ali mislim i to se da rešiti tamo gde treba da se reši. Primećujem se. Jeste, ali nije bilo tu. I sada je konačno stiglo i meni je maslinasta i crna, da kažem, to su mi dve omiljene boje, tako da ja sam uspio da nađem broj, to je zašto sam smršao. Hvala. A sad će još sad nama...